to se u reku se lepo malo pre ovce koje daju i mleko i meso I vunu. i vunu. Gde ide vuna? Vunu menjamo za so, za kamenu so. Bravo. Pošto vuna nema nikakvu cenu, ali eto, pokrije nam neke osnovne troškove. Pa, čak i ne pokrije, ali eto, ta kamena so potrebna nam je kao mineral, što je potreban ovcama. Tako je. I bez nje nema proizvodnje. Rekao si da jagnjad ide napolj. Tako je, jagnjad ide isto u izvoz. Evo sad smo u pregovorima sa ozbiljnim kupcima sa strane koji hoće da kupuju pirotsko jagnje koje je u sistemu organske proizvodnje. Isključivo. Isključivo. Isključivo, na to ih zanima i spominjemo cenu neku na mesu da ide oko 2000 dinara po kilogramu. Što uopšte nije mala cena. Jer se Pratiš te cene? pratim, da. Trenutno se spominju niske cene, jer tu dosta lobiraju lokalni klaničari. Da. Klaničari sa strane koji su zajedno u dilu sa ovim našim. Natkupci, razni prevaranti, ja sve njih zaobilazim. Smatram da sam daleko i pismeniji i pametniji od svih njih zajedno. Oni na ova vrata ne dolaze. Ne, imaju zabranu prilaska. Mala digresija. Musa, kako se zove ovaj pas poslednji koji je. Da nije bio njihov cilj zbog Ivana Kostića. Ne, ne, ne. Psi stradaju zbog tu lokalnih, zbog meštana koji tu žive, a smeta im uopšte moje postojanje. Jel neko tebe smatra konkurencijom ili Ne, čovekom ne, koga... ja nemam konkurenciju jer niko neće da se bavi ovim poslom, jer ovo je izuzetno težak posao. I da bi se bavio ovčarstvom, treba da se spoje tu dosta stvari i faktora, što je izuzetno teško. Ivana, ja sam jedan od novinara, rođen sam u gradu. Kako ja u šali kažem, imam samo zemlju u Saksiji. Ali sam shvatio značaj sela, značaj poljoprivrede. I ako ti kažem da sam obišao sva sela u Gornjem Visoku, da sam imao jedan projekat, jedna cipela u gradu, druga u selu, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, moj način razmišljanja je, u stvari, ti si u stvari neko koga bih ja svuda pokazivao u onom smislu, evo to je primjer. Da. I ja se ponosim ovim poslom, bez obzira što se mnogi stide i ovaca i krava i koza, a u stvari ljudi nisu svesni kakvu dobit mogu da ostvare. Ako je poštena rabota, Da. ovo može bude dobra dobit. Može. Može. Bilo je protesta, zatvaranja koridora i tako dalje ovde, ali su prošli kako su prošli. Međutim, zapad o kojem govorimo najbolje, poljoprivrednici na zapadu su svojim traktorima koji su videli smo kakvi, Da. prosto napali brojne glavne gradove. Zašto po tebi? Pa zbog uvozničkih lobija i zbog velike korupcije u sistemu Ministarstva poljoprivrede. Jer se preko Ministarstva poljoprivrede trenutno sprovodi velika pljačka države. Jer I u tu njihovim zemljama. Pa tako je, jer njima je mnogo zgodno da vode neke fiktivne životinje preko kojih peru para i uzimaju velike subvencije. To rade ljudi koji rade unutar ministarstva. Postoje fiktivna stada, fiktivne veterinarske klinike, fiktivna matična služba, fiktivna veterinarska inspekcija. Fiktivne razne inspekcije koje su svi korumpirani, svi ćute i tako stvaraju velike subvencije zbog kojih
Mi stvarni proizvođači ne možemo... Dobro, ali to je Evropa koju sanjamo. Svuda je sve moguće. Pa zavisi koje sanja, ja je ne sanjam.